I ove nedelje pitali smo naše sugrađane šta im to najviše smeta u Beogradu i šta bi to na prvom mestu promenili. Dobili smo veoma zanimljive odgovore. Nažalost, treba više čistoće, više nekakvog reda. Mislim da ostane ovako kako je, samo da ne bude gore. Pa, naravno, svi želimo da bude bolje, a sad već koliko narod i dalje optimista, koliko su optimistički nastrojeni, to ne znam, sve više i više se ta neka nada gubi. Šta vam najviše smeta? Ничего. Ničevo. Ничего мне. Мне все устраивает в Белграду. Aha, jeste iz Rusije? Ne, iz Pančeva. A iz Pančeva? Da, A znači ništa ne... A gde ste se rodili, pošto vidim da govorite? Pančevo. Aha, u Pančevu. Kažite mi, a šta biste promenili, šta vam se ne sviđa? Birokratiju. A imate problem s birokratijom? Pa всегда imam problem. Problem je uvek u birokratiji. Kad pogledate, evo ti za najobičniji porez, ako treba da platite za promjenu auta, treba da čekate 7 dana. Platite za porez i svega ostalo i onda čekate da vam oni urade. Ako niste upoznati, eto to je najveći jednostavno problem u ovoj zemlji. Beograd, sve nam se dopada, pogotovo tamo, ni spomenici, i parkić, i zoološki vrtić, sve tako dalje. Pa šta mi smeta? Mnogo toga ili malo toga? Pa u odnosu na ranije ne smeta puno. Ima dosta stvari koje su se izmenile pozitivno. A šta bi vi još promenili kako bi ovaj grad što bolje funkcionisao? Da bude malo čisti, uredniji, da mi Beograđani ga bolje poštujemo, pa će onda i gosti. Voljela bih da se više bave ljudi higijenom, da se skuplja po ulici za kučićima i tako to, pošto niko ne radi, a ja volim pse, ali to je bez veze. Ali i voljela bih da više se vrši neka promocija nekih zbivanja, nekih koncerata, događaja i kulturno-umetničkih stvari, a ostalo sam zadovoljna. Šta bi promenio? Pa malo više čistoće, i sve drugo mi je okej, ljudi su uglavnom ljubazni, Ja doduše ne živim u Beogradu više, živio sam pre, ali uglavnom mi ne smeta ništa, samo malo da bude više čistije. Dobro je, sad je sređeniji nego što je bio. I manje ima, ali mi smetaju ovi zatvoreni lokali u Knez Mihajlovoj. To mi stvarno smeta. To vam je više zatvoreno nego otvoreno. I što sve piše na stranom, što mi ne poštujemo naš jezik. Nisu to sve strane firme. Pa ovo Knez Mihajlo bi asfaltirao, ako ništa drugo promenio i uredio da liči na nešto. Jer ovo gledalo Beograda i cele maltene Srbije. To bi prvo rešio Srbije. Pored toga? Pa povećao životni standard, jednostavno da bolje živimo, da imamo veće plate, da se zaposli omladina, ako ništa drugo. To je najvažnije da bi mogli da živimo kako treba.